A sada prelazimo na jako zanimljive teme. U vezi ovog priloga koji smo gledali malo pre, danas ćemo da razgovaramo sa gospodinom Nebojšom Pilipovićem Pilom i njegovim saradnikom Draganom Jovićevićem. Dragan Jovićević je urednik kulture u NIN-u, ali je bio i član ovog umetničkog art pres karavana u Turskoj, a Nebojša Pilipović Pilo je art direktor Misiju kompanije. Nebojša, dobar dan. Dragane, dobar dan. Dobro mi došli. Hvala. Kako ste se proveli u Turskoj? Divno. Malo pre ste pokušali da mi kažete kako vam je bilo naporno, kako ste puno radili. Apsolutno vam ne verujem, proveli ste se divno. Hoću da čujem utiske. Za šest dana mi smo prepuni utisaka. Ja sam više puta boravio u Turskoj, ali ovaj put kao predstavnik umetničkog pres karavana Srbije, čiji je autor tog projekta Slavica Hinić. Nažalost, ona nije sa nama ovde, ona je na putu, ali eto, mi ćemo to predstaviti i ispričati naše utiske iz Mirašta. Ajde da približimo našim gledalcima. Šta je u stvari umetnički pres karavan? Umetnički pres karavan je grupa umetnika koja već treći put nastupa u radnici promociji kulture i turizma raznih država. Znači, prvenstveno to ima. Do sada je bila Slovenija dva puta, treći put je Turska, sad su najavi Mađarska, Dubaj i tako dalje. Inače su uglavnom tu ljudi koji su iz javnog kraja. Kojom dinamikom se to održava? To je jednom godišnje ili kako? Ne, to može da bude mesečno, čak i dva puta, u zavisnosti od financija, ali, kažem, to su ljudi koji su iz medija, koji sami svojom vokacijom doprinose se u tome i na neki način su zastava. I promovišu kulturu svoje zemlje. Tako je. Tu su i umetnici, dizajneri, novinari i tako dalje. Znači, sve oblasti, iz svih oblasti iz kulture. Znači, dokupine koji su u stvari kao zastava te države, mislim, uopšte kao autorski projekat Slavice Hinić, vrlo lepo zamišljeno. Koliko vas je sada bilo u karavanu u Srbiji? Sada je bilo nas osam i predstavnik Turske ambasade, jer ceo sve to je finansirala Kancelarija za kulturu i turizam ambasade Turske. I oni su poslali svog predstavnika, gde su nas tamo dočekali, izuzetno su bili domaćini, ceo program je bio intenzivan. Hoćemo da kažemo ko je sve bio? Od vas osmoro? Ko je bio od nas osmoro? Ja kao umetnik, on kao novinar, Dragan Jovićević. Ispred RTS-a bila je Marija Rajević, kako se preziva? Maja Milević. Onda ispred Happy televizije Nataša Đuričić, Sonja Todorović Šegrt i Stanislav Stankić. Da, on je, to je BN. I kao autor projekta Slavica Hinić, koja je u stvari i PR Bitev teatra. Kao što rekoh na početku, uživali ste, bilo vam je divno. Rekli ste mi malo pre da ste čak imali i tu sreću da baš u tom periodu se u Turskoj održava i izbor za misiju, tako? Jeste, interesantno. Meni to bi u Srbiji trenutno, pošto sam umetnički, to kreativni direktor Mis Srbije, i ja sam to iz jednog drugačijeg ugla posmatrao, čak sam se i obradio, objavio sam to na Face-u, odmah sam fotografisao. Mislim, iza svega toga stoji nacionalna televizija. Kod nas je to privatnog karaktera, ranije je bilo, zadnjih 18-19 godina nije. Ali uopšte scena je fascinantna. Međutim, devojke, verujte da sam iznenađen da upravo sad, pošto počinju polufinala za izbor za Mis Srbije, su naša angažovanija i mnogo su, bez favorizovanja, stvarno devojke naše lepše. To je iz vaše vizure, vi ste art direktor. Da. A da čujem Draganovo mišljenje, ja ću sada da kažem, ne. Čisto gledalca. Da, pa da, ali ja sam u stvari hteo nešto drugo kažem, pošto sam ja pre svega filmski kritičar, kako je bilo interesantno Nebojši da se zatekne u nedelji kad je bio izbor za Mis, tako je meni bilo interesantno što smo bili u Turskoj, baš u danu kada je Turska pobedila u Kanu. Tako da ovaj film Nurija Bilge Ceylan-a, baš u godini kada Turska slavi vek postojanja turskog filma i u godini kada njihove serije dostižu maksimalnu ekspanziju u celom svetu, a naročito na Balkanu. Pošto je filmski kritičar, pretpostavljam da imate dovoljno znanja da komentarišete i serije. Mogu da čujem kritiku turskih serija? Sa nekog umetničkog aspekta? Pa, to podrazumeva da bi ja trebalo gledati serije. A ja nisam baš, ja sam, ja moram priznat da sam jedno vreme zaista bio, da kažem, fan serije Sulejman Veličanstveni, jer ja volim istorijske serije, do jednog trenutka dok ona nije prešla apsolutnu sapunicu i izgubila taj zapravo istorijski aspekt, koji je mene tu najviše interesovao. I taj edukativno-istorijski moment, da. Ali to je visoko stilizowana serija, tu nema govora
mislim, to je interesantno urađeno, ima jednu svoju dinamiku, ima jednu svoju naraciju vrlo specifičnu. Međutim, turski film je nešto što je danas jako interesantno i evo ja je dočekam, pošto će Dželanov film koji je pobedio u Kanu i sve novine su tamo objavile, nacionalna televizija je dala jedan poseban prostor i to je bilo interesantno biti u Turskoj baš u tom trenutku kad se to desilo. Kod nas stiže na Palički festival, tako da jedva čekam da ga vidim. Poslednjih godina to je jedna onako renesansa kad je u pitanju turski film. Imali ste sreće u Bojici. I to sve za šest dana. Sve za šest dana, fenomenalno. Ubali smo i to i zemljotres. Znači, sve i zemljotres je bio. Bili smo tamo sve. Samo mi smo bili, srećom bili smo na autoputu. Metafora da je tamo bio zemljotres od događaja, od svega. U stvari bio i u bukvalnom smislu. Da, da, da. Mi smo bili na autoputu od Izmira na čuvene Pamukale, koja je stvarno jedna fascinantna turistička atrakcija od izvorskih ovih termalnih voda, krečnjaka, koje sam u stvari ranije, kad sam bio pre 7 godina, su mi uvijek govorili da to prirodno. Jeste prirodna voda, ali ta korita koja deluju tako, kako da vam kažem, mislim, fantastično su napravili turističku atrakciju i uzimaju velike pare za sve to. Ljudi idu po 200 km samo da vide da se okupaju tu. Ali to su u stvari betonski zidovi gde prelivaju krečak pa dobijete tako tu strukturu. Koja, ali tako, neka korita su prirodne. Ali korita sa ovih brda koje u stvari ne možete da se kupate, da. Ona jesu ona prirodna. Znači ona gde ne možemo da se kupamo su prirodna, ali, a vratno ne dozvoljavaju kupanje najmanje, da se nešto ne bije. Najmanjih stvari prave turističku atrakciju. Jest. Ma treba mi da učimo od njih mi mnogo toga imamo. Mi kad smo zapravo došli tamo, rekli su nam postoje neke odrednice koje ne treba propustiti u Turskoj. Naravno, na prvo mesto Istanbul, pa sledi Izmir, pa slede Pamukala i Anadolija. Tako da mi smo eto od četiri bitne stvari videli dve bitne. Na to išli smo, znači naša trasa je bila od Izmira do Pamukala, Češme i Efes, da, videli smo istorijske te spomenike, znači Efes, Bogorodičinu kuću, grob Svetog Jovana Apostola, Hierapolis, Kleopatrinu kupatilo, šta još, eto, ne mogu da se setim. Eto, recimo to Kleopatrinu kupatilo, Agoru. Mi je potpuno uverljivo. Mm-hmm. Kaže, tu se ona kupala i sad ljudi daju se po 10 evra. Mi kažemo uveć. U stvari da kažu da su se okupali. A zapravo je najobičniji bazen. A to je najobičniji bazen. Ali interesantno videti i poverovati. To je umetnost napraviti od nekih jednostavnih stvari ljudima. Pa zavisno li da u Banji Trepča napravimo tu takvu neku atrakciju, tu te bazenčiće gdje idu ta voda. Šta bismo mi mogli da kažemo? Ko se kupao? Da, mnogi. Pa ne znam. Ne znam, da kažem iz politike. Pa zato kažem ko bi recimo kod nas ovi... Provocirate me, ne bi. Da, ovi recimo Čuku Stana. Da, možeš. Baš ste original. Da se vratimo sad na ovu žensku lepotu. Šta se dešava u kompaniji Misiju? Rekli smo malo pre da su već polufinale, ali tako? Polufinale, već su pripreme po gradovima, međutim, zbog ovih poplava to je malo odloženo. Prijavljivanja su još uvek u toku. Devojke se prijavljuju. Znači, ja ne verujem da ima neko ko ne zna, ali da ipak ponovimo. Koji je uslov, koji su kriterijumi? Starosna dob i to za prijavu? Starosna dob, pošto je to misiju kompanija, ima svetsku licencu Miss World i Miss Universe, uzvori se 17 licenci. Onda imate i standarde, verovatno, apsolutno, koje standarde, morate znači, da ispunite. Znači, uslovi su da do 25 godina. U stvari, do 25 ne može da ima preko, ali ne može da ima ni 24, jer ako uđe već to da ide na svetsko takmičenje, onda već ne može. Znači, ako bi neko znači, hipotetički pričamo da se ja prijavim sa 24,5, ne mogu, ali hipotetički, pa, i da umeđu vremenu pobedim i napunim 25, oni me ne bi primili. Pa primili bi, ali... Onako, da, otprilike. Teška otprilike, srce. Ali, eto, devojke se dalje prijavljuju, ali bilo bi bilo bolje što već... Gde će se održavati pripreme? Pripreme će biti ove godine, polovinom septembra, u ekskluzivnom letovištu Porto Caras. U Grčkoj, sa 5 zvezdica, jedan ekskluzivan kompleks, resort, gde je Salvador Dali svojevremeno boravio, drže veliki državnici sveta, čak i naš Sloba Milošević je išao sa svojim jahtom tamo jedno ekskluzivno. Što je u stvari vrlo zahvalno za našu ekipu i za moj tim. Moj tim ima oko 25 ljudi i 25, znači ukupno nas je oko 50. Od toga imam 5-6 snimatelja, fotografa, novinara, dva doktora, dva trenera, tako šminkera, frizera, da je uopšte u takvom jednom eksterijeru je izuzetno zahvalno raditi art neke fotografije i devojke predstaviti u najboljem svetlu. S obzirom da su to devojke koje su prvi put pred kamerom, mislim, vi od jedne obične
devojke s ulice pravite jednu divu. Pravite jednu divu. Morat ćemo da se družimo još do tada, je li dogovoreno? Pa ja uvek dođem pred izbor za Miss Srbije. Morat ćemo prosto da nam dugujete da nas još... I pozovem, Sky televizija je uvek nama čak i gost na polufinalim bila i u Novom Sadu. Tako kad su neki, da kažem, veći gradovi, Sky je dolazio. Do skorog viđenja, verovatno tamo negde u avgustu. Hvala vam, obojica, što ste bili moji gosti. Hvala veliko. Poštovani gledoci, došli smo do kraja današnjeg druženja. Ako smo vam bar malo ulepšali dan, meni i ekipi koja je realizovala ovu emisiju, to pričinjava veliko zadovoljstvo. Toliko da ćemo se truditi da svaka naredna emisija bude još bolja. Uživajte uz Televiziju Istine i ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Prijetno.